smeta. Dobro večer. Dobro večer. Bog. Halo, Halo bre. da li je tu Andrej? Evo me. Andrej, znaš ko zove? Nemam pojma. Ovdje Mars, ne znam, znaš Doroteu naravno. Naravno. Halo, Da. znaš Doroteu? Normalno da znam. I znaš mene, Marka? Da. Ja ti jebem mater. Jel da? Pa da. I ja njoj isto. Kom Doroteji? Ne nju. Molim? Opkojem te voli. Ako ti dozvolim, pedere ne volim, mamu ti jebem. Ajde sad ti, slušaj mene, kjer te jebo krvavi, goni se. Čekaj. Pas se kaže neker. Dobro sad ali. Kaže se pas. Dobro, pas jebo mater onda. Može. Može. Dobro, evo budala ošla. To je znači fake poziv bio.